Tiskaju se kupci i prodavci na popularnom niškom buvljaku svake subote, jer to jeste niška tradicija. Na stotine tezgi improvizovanih prodajnih mesta na kojima može da se pronađe baš sve za automobil i domaćinstvo. Kupci kažu cene su čak 30% niže nego one u prodavnici za istu robu. Ako u to uključite i cenkanje sa prodavcima, može sve što kupujete da vas košta mnogo jeftinije. Na hiljade kupaca sjati se na usijani beton nadomak Jagodin Male, danas reklo bi se više šetača. Često dolazite na buvljak? Ne često. Danas ste sa nekom posebnom namerom? Pa ništa posebno, jednostavno šetnja jedna mala i tako. Čisto da se informišem, da uporedim neke cene, ono što me interesuje. Kako vam se čine cene? Da su ovdje bar za 30% niže cene. Evo konkretno vodovodni materijal je baš uočljivo je niže su cene. Prodavci koji su na usijanom asfaltu od ranih jutarnjih sati nisu baš zadovoljni prodajom. Da li zbog godišnjih odmora ili je razlog drugačiji, prodavci kažu kupaca skoro i da nema. Kako ide prodaja danas? Loše. Loše skroz. Nema ni slabo. Slabo ide prodaje. Šta ja znam, nema kupci, narod slabo ima. A se žale na cene? Ne, za cenu pun nema cena, ona ta ista i prošle godine i sad ista cena. Nije se menjala. Cene su jako realne, ali šta će tu je, mušterije slabo šetaju. Pa znaš šta, još šetaju. Nije sezona za ovu robu, ali bit će, nadamo se, bolje. Ma nikad ne ide dobro, nikad. Red. Što, ali nema kupaca? Pa nema ljudi. Pa nema ljudi, vidite sami. Pa nema ljudi, šta će drugo da kažem, vidite vi sami. A se žale, ali traže da cene budu niže? Ma niko ne traži, nego nema pare. Popularni niški buvljak se nedeljom pretvara u autopijacu koju češće i radije obilaze muškarci u potrazi za novim četvorotočkašem, makar on bio i polovan.